pratite Dan uživo, vreme za našu temu dana. U javnosti se često čuje da je Liberalno-demokratska partija lažna opozicija jer nestaje u red sa ostalima protiv aktuelne vlasti. Da li veruje LDP da i dalje može biti konstruktivna opozicija režimu ili je došlo vreme za nešto ekstremnije poteze? Da li razmišljaju o bojkotu izbora nakon što je predsednik Vučić juče uz uvredljive opaske odbacio njihovu ideju o formiranju prelazne vlade? O svemu tome razgovaram sa liderom LDP-a Čedomirom Jovanovićem. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Hajde da krenemo od vaše ideje prelazne vlade koja se samo tako odjednom iz vedra neba pojavila. Pa nije se ona pojavila iz vedra neba, to je samo logična posledica atmosfere u kojoj se mi danas nalazimo. Inače, ja jako teško sebe mogu da doživim kao neko ko ima neko autorsko pravo na tom vrstom političkog odgovora na probleme koji su manje ili više karakteristični sa nekim vremenima u kojima se rešenje tražilo u tom modelu. Pomenuli ste Vučića, on juče govorio kao predsednik SNS-a. Obraćao se svom glavnom odboru i mene mnogo više interesuje šta on misli kao predsednik Srbije. Ne bih se previše obazirao na njega kao lidera, kao stranačkog lidera. Ono što je loše, mislim da je juče govorio jezikom kojim se previše govori u našem političkom životu, jezikom u kojem ima previše isključivosti i vrlo malo prostora za ono što po mojom mišljenju mora da bude suština svake politike, a to je osjećaj za neki javni, zajednički interes. Mi smo u slepoj ulici, gotovo svi oko mene daju gas, ignorišit će činjenicu da je naspram nas zid. Ja ne volim da mogu svojom glavom da idem kroz zid i to sam toliko puta u životu uradio, ali nikada nisam to radio sa svojim društvom. Rekao sam šta mislim, analizirajući pre svega okolnosti u kojima se nalazimo. Nije sporno da Vučić ima veliku podršku u Srbiji. Ja nikad nisam bio čovek koji laže u politici, ne guram glavu u pesak, manje ili više. Epilog ovih izbora biće ravan epilogu izbora koje smo ostavili za sobom, ali očigledno da sama parlamentarna većina ili procenti podrške nisu dovoljni za onu vrstu promjene transformacije koja je našem društvu potrebna. A zašto je prelazna vlada rešenje, a ne bojkot? Predizborna. Pa zato što je bojkot samo druga vrsta odgovora i isključivosti na ono što je juče uradio Vučić kao lider naprednjaka. Vreme se ne može vratiti. Vreme je resurs i mi smo generacija koja htjela to da prizna ili ne. Mi ćemo ili staviti tačku na ambiciju našeg društva da živi u normalnoj državi ili biti generacija koja će konačno preći taj Rubikon i dati odgovor na sva ona pitanja koja su nam na leđa pala zbog toga što generacije pre nas nisu imale sposobnost da tako nešto urode. Bojkot čega? Izbora. A izbori su šta? Institucija. A šta će onda, ali da li je to jedini nivo stvarnosti u kojoj mi živimo? A ko će... Ne znam je da li je to jedini nivo, ja sam vas pitala da mi objasnite zašto je prelazna vlada bolje rešenje od bojkota. Ja znam, zato što je ne prelazna vlada, nego preizborna vlada. Način na koji se otklanjaju sve one sumnje i strahovi zbog kojih neko u ovom trenutku razmišlja o bojkotu. I to nije, opet vam ponavljam, nešto što sam ja izmislio. A koje sumnje i strahovi, ne razumem? Pa zbog čega se bojkotuju danas izbori? Jel postoji neka argumentacija, jer neko sumnja u zloupotrebu institucija, u zloupotrebu pozicije u vlasti, jer neko sumnja u monopol vlasti čime se napred stiče pozicija koja u potpunosti obešljava bilo kakvu alternativu. Ja, to je jezik koji sam ja čuo od ljudi koji govore o bojkotu izbora. Ali ja vas onda pitam, da li je to jedina stvarnost u kojoj mi živimo? Da li će to značiti da institucije koje nakon tih izbora dobijemo ne rade onaj posao koji moraju da urade? Da li ćemo čekati 4 godine? I da li će neko na nas čekati 4 godine da bi se došlo do odluka koje moramo da donesemo, jer su davno morale da budu donete? Hajde da čujemo, upravo pominjali smo na početku predsednika Vučića, da čujemo tu njegovu izjavu jučerašnju, pa ćemo nastaviti razgovor. Došli smo, dragi prijatelji, do njihovog ključnog zahteva. U jednom danu su se ujedinili Čedomir Jovanović i Boško Obradović. Kaže, ajde Vučiću da ti sa tvojom većinom nas izglasaš u vladu. Da to bude, kaže, prelazna vlada.
Danas na predsjedništvu smo jednoglasno doneli zaključak, odnosno ja sam doneo taj zaključak jer je to u mojoj ustavnoj nadležnosti. Dok sam živ, neće biti nikakvih prelaznih vlada, bit će vlada naroda, onako kako narod i građani Srbije budu glasali. Koliko glasova Čedomire imaš, pa bi na vlast? Koliko glasova Obradovića imaš, pa bi na vlast bez izbora? E, nema na vlast bez izbora. Naroda vas podrži. Pa ako ti Čedomire i Obradoviću i Đilase da narod glasove, onda na vlast. Bez toga nema ništa. Vi stranci, dobrodošli, dragi ste nam gosti. A da srušite Srbiju, da vladaju oni koji nisu dobili narodno poverenje. Sikter nema ništa od toga. Nastavljamo razgovor u studiju. Evo, gospodine Jovanoviću, kako se osjećate kada vam se predsjednik ovako obraća na ovakvom skupu? Pa ja mislim se ošto nije obraćao meni. Rekao je Čedomir Jovanović, odnosno Jovanović. Da. Kome se obraćao ako nije vam? Ne, nije se obraćao meni. On se obraćao svojoj stranci. Obraćao se građanima Srbije, on vrlo dobro zna na kakav način samo može da razgovara i koju vrstu poruka ja pristajem da... Da, i rekao je, mislim da ne parafraziram, čuli smo zajedno što je rekao Jovanoviću, želite i nemate dovoljno glasova, mislim, obratio se direktno vama, nije mi jasno kako se nije obratio vam. Evo, to znači da nemamo problema ako ja kažem da neću da budem deo toga. Hoće onda biti te predizborne vlade? Koliko glasova su imali svi oni koji su bili deo predizborne vlade 2000. godine posle 5. oktobra? Ja uopšte ne govorim u sebi. Dobro, ali ni u jednom trenutku, čuli smo predsjednika Vučića koji je rekao dok je živ. Pa ja vam kažem da se nije obraćao meni. Zašto je toliko komplikovano, razumete me, on se nije obraćao meni. Nema razloga da na takav način razgovara sa vama, vrlo dobro zna. A kako on razgovara inače sa vama? On vrlo dobro zna na kakav način može, pa jedino argumentima. Ko govori o njemu? Koju vlast neko misli da uzme? Pa dobro, on je sad iznao svoje argumente, on je rekao. Pa tu nisu argumenti. Koji? Koji stranci? Šta je tu od argumenta? Ne postoji ništa. Ovo je nedeljno, ovo je kasno nedeljno prepodne u kojem se pojavlja... Njegove argumenti su bili o tome koliko ste vi imali glasova... Ja ne tražim to za sebe. Jer vam to... Za koga znači, tražim? Ja to ne tražim za sebe. Niti sam jednom trenutku govorio o sebi. Baš naprotiv, rekao sam da, što se mene lično tiče, ne moram ni da budem deo toga. Ja sam govorio o potrebi mog društva da ima normalne izbore. Ja ne znam jednog normalnog čovjeka koji bi zakoračio danas u srpsku politiku. A kako ne morate da budete deo toga ako vi sve vreme se borite? Ne moram da budem deo toga. Pa kao što nisam ove 4 godine, kao što je vama normalno da kažete kako javnost govori sam ja lažna opozicija. Pa jer ovo ta javnost. To govore... Ko? To govore oni koji su... Pa to govore moji politički protivnici. Tako je. Znači ne javnost, nego moji politički protivnici. Oni koji su na poslednjim parlamentarnim izborima bili na Vučićevoj listi. Dobro, ali... Oni koji su sa njim proveli više vremena nego sa bilo kim drugim. Da vama Vučić ponudi saradnju, da li biste vi sarađivali sa njim? U čemu? Da, u nečemu sigurno bi sarađivao. Sarađivao bi, na primjer, ako kaže, slušaj, razumeo si jednom ono što je potrebno u ovom društvu, ja ne mogu da ne razumem, ne znam kako da napravim, kako da izađem iz ovog živog bata u kojem smo se svi zajedno našli, potrebna mi je ozbiljna skupština, hoću da imam normalne izbore, ako je ludnica na otvaranju autoputa ili Trga Republike, da će ličiti izbori u Srbiji ali za 6 meseci? Ali vaše kolege, odnosno opozicioni protivnici, ovo što ste vi sad rekli, ne bi izgovorili. Oni tvrde da ne bi nikad sarađivali sa Vučićem. A šta to znači? Vi ste upravo rekli da biste sarađivali. Upravo zbog toga vas nazivaju lažna opozicija. Ja mislim da nije tačno. Ja mislim, toliko puta sam čuo Đilasa koji kaže pa ne možemo mi večno da ratujemo, mi treba da sarađujemo, da se dogovorimo, da budemo normalni. Što ne bi mogli kad su sarađivali u prošlosti? Ko to kaže? A čemu onda prelazna vlada ako možete da se dogovorite i ako biste razgovarali sa Vučićem? Preizborna? Pa nije ovo moj lični problem. Je li to toliko teško razumeti? Pa nek postoje ljudi koji ne veruju da je moguće imati normalne izbore u ovakvoj Srbiji. I koji kao odgovor na tu situaciju predlažu bojkot izbora. Taj bojkot izbora sam po sebi ne rešava probleme. On ih produbljuje. On ne stvara mostove preko saradnje među nama, koji su potrebni. Dobro. Kako će? A šta će prelazna vlada da donese, ako dođe do nje? Preizborna vlada, kao i svakoj drugoj zemlji koja je imala političku krizu, iz nje izašla na takav način. Je li sporno zašto je to radio Đukanović pre 3 godine? Ko bi bio u toj prelazni? Zašto je to urađeno u Makedoniji pre 2 godine? Zašto smo mi to uradili 5. oktobra 2000. godine? Zašto smo to uradili? Što su oni imali puno glasova? Jel zbog toga?
Pa danas je na snazi izborni zakon koji je Zoran i meni Šešelj stavio na sto 6. oktobra u magistratu. Kako ići da se dođe do te predizborne vlade, prelazne vlade, kako god da je zove? Pa tako što prvo političari treba da prestanu da misle samo na sebe. Tako što treba da počnu da razmišljaju o onome što postoji paralelno sa nekim našim interesima, sa sujetom, sa arogancijom, sa objektivnim potrebama. Ovoj zemlji je potreban red. Dobro, ko će uvesti ta red? To je tema za naš razgovor. To je tema za naš razgovor. Kao što smo razgovarali u prošlosti. Dogovarali se. Da li smo se mi dogovorili oko izbornog zakona koji je danas na snazi ili ne? Je li taj zakon predložila opozicija ili smo ga predložili mi? Dobro, evo, sa kim biste se vi dogovorili? Da li biste se dogovorili sa Dverima, pošto imate slične stavove o prelaznoj vladi, što je primetio i predsednik? Ja nemam taj problem da vam kažem da bi se dogovorio i sa Dverima, i sa Đilasom, sa Čankom, sa svima koji danas čine srpsku politiku. I sa Vučićem, kao što se dogovorio sa Šešeljem 2000. godine ili sa Milanom Milutinovićem oko tadašnje vlade. Dakle, vama je negde bukvalno sve jedno s kim biste se dogovorili. Ne, meni nije sve jedno, nego ti ljudi su politička stvarnost. I vi ako se dogovorite, onda se dogovorite sa onima koji postoje. Inače, ako pitate mene šta bih ja želeo, pa možda bih želeo da se dogovorim sa nekim drugim. A tog drugog nema. Znači, suština toga je da mi prihvatimo jedni druge, da razumemo da postoje različiti politički interesi, ali da isto tako ti interesi ne mogu da budu ostvareni tako što će se negirati bilo čiji drugi u startu. Ja samo želim normalne predizborne uslove i želim sve u izbornoj kampanji. Ja sam, kao ta lažna opozicija, što je vama, kako kažem, što je normalno. To je, zamislite da mi počnemo razgovor tako što ja vama kažem šta govore o vama. Ali okej, nema problema. Ali ja, ta lažna opozicija, ja ta lažna opozicija sam govorio ispred Skupštine Srbije, braneći pravo Dveri i DSS-a da budu parlamentarna stranka. 2006. godine. I sad mislite, mene stvarno interesuje šta oni govore, pošto su toliko puta udarili glavom u zid, šta govore danas o meni. Ošte nismo važni mi lično. Mi lično nismo važni. Važno je da je ova zemlja pod velikim pritiscima, se sve to krenulo na glavu, da više niko nema vremena za nas. Znam, to što vi sad govorite, to su opšta mesta. Dakle, ja sam vas pitala direktno, pitala? Zašto ne bojkot dok drugi opozicioni lideri, partije, sve više se odlučuju za bojkot? Ko se odlučuje sve više? Ili ja treba sad da vam nabrijem? Ajde, nabrijte mi. Jesi odlučila Demokratska stranka za bojkot? Demokratska stranka se nije odlučila za bojkot, zato što čekaju sednicu predsjedništva. Ko se odlučio? Pa ne treba, valjda pratite politiku ove zemlje. Pa pratim politiku, kaže da se, ko se odlučio? Odlučila se stranka koja nije u Skupštini, to je Jeremićeva. To je njihova stvar, zašto nisu? Pa ja pitam vas zašto jesu ili nisu. Ja vam kažem, nije se niko odlučio za bojkot. Kako se niko nije odlučio za bojkot? Pa pitam vas ko? Pa ne želim da vam nabravim, pošto bi trebalo to da znate. Pa ne, ja znam, ali to što bi to... Znam i ja. Tako da ne možemo da kažemo da nije niko. Naravno da postoje stranke koje su već odlučili. Ali i oni koji... Pa čekajte, znači odlučili su se za bojkot, ali traže prelaznu vladu. Jel se Dveri odlučili za bojkot ili ne? Jesu. A traže prelaznu vladu. Dobro. Pa šta su odlučili onda? Pa pojasnite mi vi. Kako vi gledate na to? Pa nemojte pitati vi njih. Ja vam kažem da se niko nije odlučio. Da se ljudi hvataju za glavu i da ne znaju šta da rade, pa onda donesu takvu odluku. Jer su sami sebe doveli i ovakve okolnosti su dovele sve pred svršen čin. Mislite da su Dveri pogrešili? Da su Dveri pogrešile? Znate šta, ja mislim da je to greška svih. Dakle, greška je da se bojkotuju izbori. Apsolutno je greška, nama su potrebni izbori. Potrebna je normalna atmosfera. Zašto je greška? Objasnite mi. Zato što na drugi način mi ne možemo doći do dogovora ni do rešenja. Koji je to drugi način? Jer to što smo imali u subotu? Je li to tuče po ulici? Koliko još glava treba da bude razbijena? Je li to red koji nam je potreban? Jer ovakve kakve su, možemo bilo šta da uradimo. Pa rekao sam vam, mi ne možemo autoput da otvorimo. Da rešimo Kosovo. Da pronađemo za sebe neki put na kome ćemo minimalno stradati. Mi, 3 miliona nas je nestalo u posljednjih 100 godina. A šta bi novi izbori doneli? Ovakvi? Ne bi doneli ništa. I ne donose ništa. Ne donose ništa. Ali novi izbori u koje ulazimo na normalan način. Možda bi nam donijeli priliku da prvi put kažemo ovom društvu kakvi su problemi, da ga ne lažemo, sa kojim se suočava. Kako doći do tih normalnih izbora? Ja sam rekao, jedini način na koji ja vidim da je to moguće, to je kroz naš međusobni dogovor, formiranje nekih prelaznih institucija koje bi... Evo sastanci, pred nama su još dva sastanka na Fakultetu političkih nauka. Ima li tu prostora za dogovor? Ja mislim da tu nema politike. To su neka tehnička pitanja. Dobro. Uređenje biračkog spiska nije politika. To se samo po sebi podrazumeva, je li tako?
Zakoni koji su na snazi su zakoni koje nije donela Vučićeva većina. Donio je neko drugi. Znači, nije problem i u samoj formi. Pitanje je kako se šta primenjuje, zašto se primenjuje, kako šta funkcioniše. Ali to ne može se reši na Fakultetu političkih nauka uz svu dobru volju koju organizatori tih razgovora pokazuju. Mi treba da preuzmemo tu odgovornost. Izvinite, ja sam razgovarao sa Milutinovićem i Minićem u prelaznoj vladi 2000. godine. Nisu razgovarali profesori. Preuzeli smo odgovornost za to. Zašto nije bio problem tada? Što tad niko nije rekao da smo lažna opozicija, da smo nešto izdali, prodali? Što su odnosi u društvu, uprko svom tom ludilu kroz ovo smo prošli, bili zreliji nego danas. U svemu ovom što se svakog dana oko nas dešava, ima tako malo politike. Ovo je jedini politički zahtev koji ste mogli da čujete za ovih godinu dana. 42 zahteva su iznele stranke koje su proglasile bojkot od početka protesta prošle godine. Šta su vam rekli kada ste izneli taj zahtev, kada ste razgovarali sa bivšim evroparlamentarcima? Oni uopšte ne razumeju šta se ovde kod nas dešava. I to je, rekli su mi, kada smo sa njima razgovarali, oni su rekli da je to najnormalniji politički razgovor, iako se nismo složili oko svega, da je najnormalniji jedini politički razgovor koji su tog dana vodili. Da oni ne shvataju o čemu se zapravo radi. Da, i sad, to je kao kada Vučić govori o strancima koji, ne znam, meni nešto sufliraju i savjetuju. Pa svi stranci koji su došli u Srbiju podržavaju njega. Iz razumljivih razloga. Bio je, vodio je Srbiju na korektan način kroz migrantsku krizu. Na koga predsjednik misli kada kaže da vama neko nešto suflira? Pa ja sam sigurno da nije mislio na Boca Harčenka i na Putina. Zna se ko su ovde, za koga je ovde šifra stranci. Ali McAllister nije ovde došao pa podržao mene ili bojkot. On je vrlo jasno rekao šta misli. Da, misli da postoji ono puno stranaka, puno politika, ali da je skupština mesto na kojem one treba da iznose svoje stavove i da se bore za svoje ideje. Manje ili više, to je stav Zapada. Zašto? Iz mnogo razloga. Ali pre svega, ja mislim, su to dva ključna, da oni smatraju Vučića jakim političarem koji ovde svojom politikom unosi sigurnost na onaj način na koji je to između ostalog i u njihovom interesu. I rekao sam koje su to ključne teme. Pre svega, ta migrantska kriza, tu smo se ponašali, po mojom mišljenju, ozbiljno. Nismo podlegli populizmu koji je bio kritičan, recimo, za region. Sa druge strane, postoji Kosovo i na tom planu, zamislite se, mi ponašamo kao Haradine. Na što bi to ličilo? A šta će biti sa Kosovom, kada ste već Kosovo pomenuli? Šta će se prema vašem mišljenju dešavati? Ja znam što bih ja želeo da se desi, ali u ovom trenutku, a ne govorim vam, neko ko gleda vesti, prosto toga donosi zaključke. Mnogo sam više o svemu tome nego što može da se pretpostavi. To niko više ne zna. To više zaista niko ne zna. Jer je svet toliko danas konfuzan. Nemate partnere za politiku koja traži nekoliko koraka. Evo, sad imenovan je novi predstavnik Amerike u tom kosovskom procesu. To je peti. Pet ljudi je prošlo. Mislite na Palmera? Jeste, da. Pogledajte šta se dešava u Evropi. Sa kim danas da razgovarate? Salvini koji je, ne znam, recimo u Italiji bio najjači političar do pre nekoliko dana. Danas je opozicija, druga vlada je napravljena. Zamislite se, počeli sa njim da gradite neku strategiju, onda on nestane. Pogledajte što se dešava sa Engleskom, kakav je haos u Londonu. To je prva parlamentarna demokratija sveta. Dobro, da se vratimo ponovo na Srbiju. Šta treba raditi sa Kosovom? Kako će se odvijati rešenje problema Beograda i Prištine? Ja sam u ovom trenutku zaista zabrinut. Prvo, zbog toga što... Za šta? Zabrinut sam za budućnost tog procesa. Prvo, zato što je on potpuno blokiran. Što život nameće neka svoja pravila. Zamislite da je juče stradao taj momak na Ibru dole u Mitrovici. Ko može da nam garantuje šta će biti sutra? Kosovsko društvo je opterećeno unutrašnjim podelama i u ovom trenutku je ključni dokaz pravovernosti, rigidnost prema Srbiji i bilo kakvom dogovoru sa nama, osim insistiranja na priznanju ove formalne i trenutne situacije. Evropa menja svoje stanovište od situacije do situacije. Vi sami znate, po ostalom, to je New York Times objavio pre dva dana, da više niko ne zna da je zapravo taj fake news postala matrica funkcionisanja Amerike na tom spoljnom političkom planu i da niko ne zna šta će sutra reći Trump i da to što je rekao danas ne obavezuje i ne znači ništa za,
za neko vreme koje je pred nama. A šta da Srbiji dođe pitanje da li priznajete nezavisnost Kosova? Da li mislite da Srbija može da bude u takvoj situaciji? Da li, Srbija je u toj situaciji, Srbija je u toj situaciji 20 godina. I nije pitanje da li mi možemo ili ne možemo. Mi jesmo u njoj. I ja mislim da je težina tog pitanja pre svega specifična zbog činjenice da mi na drugom planu ne možemo da odgovorimo na neko, na jedno mnogo važno pitanje. To je šta je ono što mi hoćemo. Jer Kosovo ovako kakvo i sve muke koje imamo sa njim i cena koju plaćamo za njega je zapravo posljedica velikih unutrašnjih deformacija ovdje kod nas, u našem društvu. A zašto ne znamo šta hoće? Srbija, zašto ne zna šta hoće? Pa recite mi šta hoće srpske stranke koje su me žigosale kao izdanika zbog toga što sam rekao da je Kosovo od Srbije nezavisno pre 20 godina. Bez obzira na činjenicu da je vreme potvrdilo svaki od mojih stavova i istinu da ja ne govorim... Onda je to jeste krajnji cilj. Nešto što želim. Ne, nije to krajnji cilj. To nije nikad bio moj cilj. To je krajnja konsekvenca, posljedica... Ne krajnji cilj, nego je epilog završetka prema vašem mišljenju. Ali nemojte da... Mi ne možemo da stvorimo Vajmarsku Srbiju. Zemlju koja će biti polomljena taj poslednji pršnjen kičme koju imamo. Zato što od nje tražimo, pogledajte, u trenutku u kojem se od nas traži da priznamo nezavisnost Kosova, Evropa hapsi Puđemona, lidera katalonske nezavisnosti. U trenutku u kojem nam kažu, evo, dajte Kosovo za članstvo u Evropi 2025. godine, Bundeswehr donosi pet različitih scenarija raspada Evropske unije do tada. Macron kaže, nema proširenja Evrope dok se mi među sobom ne dovedemo u red. A pogledajte, na što liči, nisu mogli da formiraju Evropsku komisiju bez skandala. Znači, paradigma se promenila. Ta velika neizvestnost, ona je generator raznoraznih frustracija, pre svega populizma, nacionalizma, desnice. Juče su održani izbori, regionalni izbori u Nemačkoj. Do poslednje trenutke Angela Merkel strahovala od rezultata AfD-a. Partije čiji lider vozi automobil sa registracijom tablicama 1188, to je po nemačkom alfabetu, to su inicijali Adolfa Hitlera. Toliko je svet otišao do đavola. Zato vam kažem, kosovska nezavisnost nije nešto što možda se javi kao posljedica sada ovog procesa. Ona se već desila. Ne možemo da izgubimo dva puta što smo izgubili, ali nešto drugo tu pitanje. Da li mi možemo kroz proces dogovora sa Kosovom da obezbedimo pretpostavke za koliko toliko normalniji život i Srba i Albanaca, da zaštitimo svoje interese koji su legitimni na Kosovu, to je privatna svojina, to je neka imovina i državna, to je položaj naše crkve na Kosovu, položaj srpske zajednice koja ostaje na Kosovu da živi. I da li taj dogovor normalizuje naše međusobne odnose ili on predstavlja inkubator, uvod u stvari neke vajmarske Srbije koja će se detonirati za 50 ili 20 godina. Kako doći do tog dogovora? Između ostalog je tako što ćemo ovdje voditi normalnu politiku. Ne tako što ćemo Vučića žigosati kad nešto kaže da kreće sutra u prodaju Kosova. Pa kad se zakaže, kad Vučić zakaže miting na Trgu Republike, oni kažu, zakazuje miting da mi zakažemo nas da ne damo lezbijke Ani Brnabić i Vučiću da prodaju Kosovo. Je li to terminologija srpske alternative? Pa to je katastrofa. To je katastrofa. Da li, prema vašem mišljenju, predsjednik, odnosno ova vlast, dobro postupa kada je reč o Kosovu? Ja mislim da oni prave jednu veliku grešku. Ne znam koliko je ona iznuđena. Nisam toliko pametan. Da prave jednu veliku grešku. A to je, kad Vučić kaže neću da iznosim svoje, neću stavljam sve karte na sto. To je delimično po mom mišljenju, ja to delimično razumijem. Mislim da je najveća greška učiniti da ovdje kod nas u Srbiji nije iskreno pokrenut jedan proces preispitivanja koji bi nama omogućio da mi možemo koliko toliko racionalno, ne govorim sada o svima, ne idealizujem sve, ali makar da je jedan značajan deo društva, značajniji nego što je to slučaj sada, racionalizuje nas same u ovom vremenu. I omogući nam da prođemo taj test realnosti. Ako govorite konkretno o Kosovu, zar nije bio unutrašnji dijalog? Nije bio. A bio? Ne, nije bio. To su bio, unutrašnji dijalog je bio proces nekih tehničkih konsultacija, predstavnika različitih institucija, to nije bio unutrašnji dijalog. Mi nismo počeli da razgovaramo sami sa sobom, mi o vremenu ne razgovaramo sami sa sobom. A kamoli o tome šta ćemo sa Kosovom. Zato što nismo, mi izgledamo, mi režimo jedne na druge, ujedamo se. Mi ne razgovaramo. Mislite li da je predsjednik spreman da razgovara sada
nakon ove političke situacije koja se dešava, gde jedne opozicione stranke najavljuju bojkot, neko najavljuje da bi voleo prelaznu vladu. Da li će predsednik razgovarati? Vi znate nekog normalnog? Ne razumem pitanje. Ko bi pristao da učestvuje na toliko besmislenim izborima? Sa kim da izađem na te izbore? Koga mogu da pozovem i kažem, ajde dođi u politiku, idemo na izbore? Da idem na izbore da bi s jedne strane trpeo vređenje onih koji mene, znači, kao kažete, opisuje kao lažnu opoziciju. Dobro, kao vi ne biste na izbore onda. Od prvog dana, da vam kažem, od dana nakon što su završeni izbori 2006. godine, počelo je to iživljavanje. U vladu će, neće vladu, dogovorio se, u vladu će, neće vladu, lažnu opoziciju. Ko to radi? Zašto? Pa izvinite, ja mogu da budem samo normalan. Ja nisam ni za promil promenio politički profil LDP-a, niti našu politiku. To što pre ili kasnije svi počnu da govore, manje ili više jezikom govorim ja, i da ističu one ciljeve koji su od uvek, od kad postojim, neki moji životni ciljevi, pa to valjda, ne znači valjda da ja moram zbog toga da menjam svoje uverenje, da nekom dokazujem svoju pravovernost. Ja ne znam kako mogu, šta da radim na tim izborima, kome da se obraćam. Šta da radim ja na Trgu Republike između ovih sa bakljama i ovih sa druge strane? Dakle, vi ne biste na izbore da izlazite? Ne, ja volim izbore. Za mene su izbori nešto... A sad ste rekli nešto, šta... Izvinite, ne znači to mi da li ja bi ili ne bi, nego da li mogu. Jel možete? Ja u ovakvoj atmosferi ne mogu. Ali ne, onda... ali ne zbog bojkota. Dobro. Jer za tu atmosferu nije odgovoran samo Vučić, nego i svi drugi. A oni koji ne znaju šta će da kažu, pa izađu na trg pa govore o meni. Pričaju gluposti. Ja još 100 godina mogu između crne ruke i belih listića, ali to nije moje lično pitanje. Ja nikad nisam vređao nijednog novinara. Hajde sad samo da nam definišete. Ni novinara Kurira, ni novinara N1. Meni se ne dopada politika u kojoj se ključna polemika vodi sa novinarom. U kojoj su najveći problem mediji. Ja nikad to nismo uradili. Ja to ne mogu da razumem. Ja ako mi se dopada kanal, ja ga promijenim. Ne čitam novine. A da sam ja pomenuo ovdje jednu trenutku rekao mediji. Hoću, ja ne, ja govorim o politici. Pokušam, malo smo, mislim da smo otišli sa teme, evo samo za kraj razgovora. Da li biste izašli na izbore ili ne? Prosto mi sad taj deo nije... Uvek sam za izbore. Ja sam uvek za izbore. Ali malo pre ste rekli s kim. Ali, čekajte, ja sam uvek za izbore. Ako na ovakav način budemo vodili politiku, prvo, izbore neće uopšte biti. Izbore neće biti. U ovakvoj atmosferi, niko normalan. Ne radi se tome o revoltu prema Vučiću. Jer nije ova politika postala svinja samo zbog njega. Bila je pre njega u velikoj meri i svi smo tome doprineli. Čak i ja, iako kad me pitali kako, imao bi problem da vam kažem. Ali ono što, zato sam rekao da me ne interesuje što priča Vučić na prednjak. Zna se ko je najodgovorniji za ovu zemlju. A šta bi njemu Vučić, je kao predsjedniku, predsjednik rekao njemu vama, je kao predsjedniku, šta bi Vučić... Važno, kažete. Njemu je kao predsjedniku važno da ima kredibilne institucije. Ja sam došao kad je polagao zakletvu u Skupštini. Nisam bio ispred Skupštine. Došao sam i vrlo dobro znam zašto sam došao. U osnovu to sam rekao javno. Tog jutra sam pročitao komentar RIA Novosti, Ruske zvanične novinske agencije. Komentar u kom se kaže da na vlast u Srbiji dolazi prikriveni prozapadni sluga koji će Srbiju, koji će prodati Kosovo, Srbiju odvesti u Evropu i NATO. Ja sam zato došao u inauguraciju. Ja sam bio i na Nikolićevoj. Slušajte. Kao što je Nikolić bio na Tadićevoj 2008. godine. Samo da se ne vraćamo toliko. To su neka druga, ali to je bilo moguće. Izvinite, mi smo imali 2012. godine. A šta, predsednik kao predsednik, dakle ne kao predsednik SNS-a, nego predsednik svih građana ove zemlje, ponovi ovo što je rekao na glavnom odboru, šta ćete onda reći? Onda više nije važno šta ću reći, time će biti sva vrata zatvorena. Nemam potrebu posle toga bilo šta da kažem. Dakle, vi očekujete da vam neka vrata budu otvorena strane Vučića? Ja očekujem da predsednik Srbije ostavi otvorena vrata. Stavio sam nogu u njih. Dobro. Da ostavi otvorena vrata, ne meni lično. Meni ona nisu potrebna. Da ostavi otvorena vrata kao šansu u našem društvu. Da ipak ono pronađe neki put do kompromisa i dogovora. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam.